U Berkasovu je danas na dan Svetog Trifuna, zaštitnika vinograda i vinogradara, održana još jedna, 27. po redu, Sremska vinijada. Zbog epidemiološke situacije u našoj zemlji, održana je u nešto smanjenom obimu, odnosno samo je organizovana predaja i ocenjivanje uzoraka vina bez propratnih događaja vezanih za ovu manifestaciju. Mi smo jako zadovoljni sa rezultatima donešenog vina, znači iz Šidske opštine, pretežno iz mesne zajednice, to je sela Berkasovo. Imamo za sada 35 uzoraka, tako da je tu i crno i crveno, to je roza vino i belo vino, tako da je za sada dobro. A kojih uzoraka ima najviše? Pa najviše je za sada belih vina. Naš poznati enolog sa ovih prostora, diplomirani inženjer Slobodan Šaponja, ocenjivao je uzorke belih, crvenih i roze vina u prostorijama mesne zajednice Berkasovo. Svake godine, ja kažem, sve je bolje i bolje. Svi ovi naši lokalni i malo širi vinogradari koji se savjetuju s nama i pitaju stručnjake za mišljenje, shvataju da jeste to dobar način, da nije samo poenta proizvesti neko dobro grožđe, da ono ima jako puno šećera, nego svaka sorta mora da se bere kad je njoj vreme da bi dala odlično vino. Tako da kažem, slušaju, uče i svake godine vidim da su vina sve bolja i bolja i sve kvalitetnija, tako da se nadam da će ove godine, kao što sam rekao, godina je dobra, tako da su, mislim da će vina biti jako dobra na ocenjivanje. Ja sam ovde 20 godina i svake godine se vidi da se napreduje, da slušaju, da uče, da znaju da urade kad šta treba, i to što vi kažete da od dobrog grožđa ne naprave loše vino, neko po svojim mogućnostima i tehnologiji koju imaju u kući da naprave ono maksimum što može se izvući od tog grožđa, tako da sam ja zadovoljen. Organizatori vinijade planiraju za sledeću godinu, ukoliko okolnosti dozvole, da za Svetog Trifuna u Berkasovu naprave vinsku ulicu i prošire manifestaciju i na ocenjivanje rakije.